sigurnost, njihov hleb i njihov rad jesu baš ona granica na koju pokazujemo i koliko se razlikujemo i koliko smo veliki i koliko smo na kraju pravo, civilizovano i humano društvo. I na toj granici hoću lično da stojim. Sa nama je ovde Rasim koji je Bošnjak, sa nama je Ištvan koji je Mađar, ovde su i Rusini i Bugari i Rumuni i Romi sa kojima radim i u koje verujem i koji veruju isto koliko i ja u ovu zemlju, u ove ljude i u sve to što stvaramo za sutra. I ova zemlja pripada svima njima koliko i nama Srbima. Pisao sam još 15 strana, ali ne mogu a da ne kažem nekoliko rečenica iz glave, još više iz srca. Hoću, dragi prijatelji, da se zahvalim svima na tome što ste vodili veličanstveno čistu, čistu kao suza kampanju, ne napadajući i ne dirajući nikad, nikoga i nikada. I jedan put kad smo pogrešili, mi smo za razliku od drugih umeli da kažemo izvinite.